razloga sam ja nekad definisao, vraćajući se dosta unazad, dakle već i punih 20 godina, da smo mi nekako na vreme, još te 97. godine, kad je bila ta borba za demokratiju, ajde da opet tako zovemo, mada nismo neku demokratiju posle baš izgradili, jasno definisali, još onda je, čini mi se, da su postavljeni temelji tog nekog dobrog poslovanja. U tim trenucima smo mi izvršili sve promene koje su bile neophodne i izmenili ono što smo mi videli da mora, tako da ja vezujem te uspešne sadašnje rezultate još za to neko vreme, normalno to se posle nastavljalo. Koreni. Tako je, to se posle nastavljalo dalje, kroz delimično malo i vrlo kratko DOS, posle dolazak Vladana Vasića, davne, je li tako, 2003. godine, to se samo nastavilo, taj jedan korektan rad, korektan odnos lokalne samouprave prema našim javnim preduzećima, i to traje do ovih dana i verujem da će trajati i nadalje. Postavljeni su dobri temelji, dobro se funkcioniše, dobro se radi. Čini mi se da ne postoji ni jedan razlog da neku uspešnu godinu ne tipujemo i za 20, ne znam, i treću, četvrtu, jer je sve postavljeno na jedan dobar način. A kažem, to vezujem za to neko davno vreme. Za sad nam ide dobro i treba da se hvalimo. Zašto da ne? Naše javna preduzeća stvarno jesu dobra. Lokalna samouprava nam je dobra. Dobar nam je i lokalni budžet. Treba reći svakako da su i primanja u Piratu sve veće i veća, nešto zbog Mišlena, nešto zbog nekih privatnih firmi. Koje je dobro rade. Neki razvoj našeg grada je doprineo da i građani imaju više para. To jeste jedan od preduslova da i mi bolje poslujemo. Dakle, ljudi u jednom dobrom, velikom procentu izmiruju svoje obaveze, što je normalno osnov za naš dalji razvoj. Tako da je to sklopilo se to na jedan dobar način. Ja sam, kažem, evo, to definišem kao neke preduslove za tako dobar rad, ali kako god, bitno je da su nam preduzeća dobra i da sada u daljem nekom periodu, bar po mom nekom mišljenju, treba samo još da se više napreduje, da se nivo usluga još podiže, koliko je to moguće, da se prate neke inovacije, možda ćemo, evo, dobiti gas za energanu, o tome se razgovaralo na sastanku sa turskim predsednikom. Dakle, još neke mogućnosti... Koridor dolazi. Tako je, koridor. Još neke mogućnosti koje... povoljnosti koje dolaze mimo nas, ali nam svakako znače u našem... Da li vi ovo možete nazoviti jednim pozitivnim pirotskim primerom? Ja ću ga potkrepiti činjenicom. Malo pre ste došli sa kolegijuma. Rekao bih da u tim razgovorima sa gradonačelnikom, vi koji ste njegov prvi tim, da tako kažem, produžena ruka u narodu, ne mislim na načelnika odeljenja, ali na vas, direktor javnih preduzeća. Tu postoje dogovori, postoje razgovori, sukobi mišljenja, traganje za pravim projektima, procene. Te procene i ti projekti su proizvod, ja bih rekao, i onoga što se posle desi. Ništa nije slučajno. Da, ja sam i skoro nekad govorio o tim kolegijumima, smatram da su vrlo korisni, da su vrlo dobri. Ne mislim da ih nema drugde, verovatno. Takva forma okupljanja i dogovor sa gradonačelnikom ili predsednicima opština postoji u drugim opštinama i gradovima, pretpostavljam. Ovo naše stvarno jeste kvalitetno, jeste da mi tu imamo prvu obavezu da pružimo puno podataka gradonačelniku, onome što radimo, dakle i o dobrim i o lošim stvarima. Tu se u stvari kreira politika razvoja. Tako je. A kada završimo sa izveštavanjem o radu i o problemima u našem preduzeću, onda idu ti dogovori oko nekih drugih stvari, konsultacije oko nečega o čemu mi, svako od nas, da neko mišljenje. Tako da je to jedna dobra forma i mislim da je vrlo korisna i gradonačelniku, korisna i nama, na kraju dođe se do nekih dobrih rešenja, pa je
na koristi i celom gradu i našim ljudima. A tu ima i drugih razgovora od potrebe do potrebe, od sastanaka raznih komisija i tako dalje. Utemeljen je, da tako kažem, taj naš sistem. Svakako kažem da je to vrlo dobra forma i da ima baš prave koristi. Sad ćemo na 2017. Ovo je bio uvod, jer vas smatram veoma iskusnim čovjekom koji ima dobre procene i prosto mi je kao Piroćancu ovo bilo potrebno da se čuje. 2017. godina, vi ste, da tako kažem, digli Piroćance na noge izgradnjom, završetkom svih ovih radova u parku. Ja gledam kada dođu naše komšije, prvo gde dođu to je da prošetaju parkom. Sad parkom šetaju i bake i deke, šetaju zaljubljeni. Kad se ulazi u Pirot, park je prvo ogledalo našeg grada. Ranije kad se ulazilo u Pirot, bilo je drugačije. Vi ste rešili kanal koji decenijama nije mogao se reši. Sad je park za uživanje. Samo još čekamo proleće. Da, pa jeste, kad se setim početka, kako je to bilo hrabro i... Ali to je baš bilo hrabro. Da, baš je bilo hrabro, stvarno jeste bilo hrabro i nismo ni mi onda mislili da će to tako brzo da se završi. Želeli smo da u to uđemo, pa da svake godine radimo po nešto malo. Pa eto, kad se stigne do kraja, stiglo se, ispalo je da je to vrlo brzo, mnogo brže nego što smo mi planirali. Desio se i taj dobar projekat sa ljudima iz prekogranične saradnje, sa evropskim donacijama, da se krenu radovi na samoj kuli. Tako da ćemo mi u ovoj godini, bar bi tako trebalo, do nekog septembra, oktobra ili neke do kraja godine, trebali da imamo potpuno završeni projekat, završene sve radove i na kuli i onaj deo koji još malo nešto ostao nama, da uradimo te staze pored, o tome ćemo posle. Pored Bistrice. I da eto, za kratko vreme, po meni stvarno kratko vreme, jer smo krenuli eto, bez financija, bez ikakve pomoći, da za kratko vreme završimo jedan veliki projekat. Ipak je tu skoro površina od skoro 3 hektara, što nije malo. Radili smo jadni sami, borili se i zadovoljstvo je tim veće što se eto to privodi. Treba reći da ste većinu para vi dali komunalci. Da, i para i rad i mehanizaciju, sve je bilo naše. Naša je bila i volja i želja, dakle gradonačelnik je u tome učestvovao, što nam je dao zeleno svetlo da u to krenemo. Imao poverenje u vas. Da, tako je, svakako i na tome mu hvala. Svakako i u jednoj i u drugoj godini je opština imala razumevanja da određena sredstva iz dobiti vrati nama, dakle opština imala pravo da povuče ta sredstva, taj određen iznos para. Oni su to vratili, tako da su nam sa tim parama ubrzali naš rad i skratili vreme za realizaciju tog projekta.